Jovan Sačkov, Novi Sad, 24 godine, voli da peva i to je jedini i glavni razlog zašto se prijavio u naše takmičenje. Drug, kolega... Tako je, i možda i budući kum, vidjet ćemo. Lepo. U kojoj firmi radite, odakle se poznajete? Novi Sad, Apti. Ako umrem pre tebe, nemoj leđa da okreneš svetu ni Bogu. Jer stvari uvek se slože, kad odlaze oni bez koji se može. Ti samo gledaj na to, ko da tegla sa medom je pala na pod, ko da to mali je bol. Idi bre čoveč. I kraj tebe ću ostati ja, jer koga ljubam podine, jo. Za uvek hoda, daj mi ruku, daj mi reč, da ćeš sa drugim srećna biti. Za mnom ne plači, na kraju znaj, nebo i cesta uvek se spoja, a moje ime vetru daj, jer apsolutna ljubav to je. Apsolutna ljubav, jake reči. Da li je zaljubljen tvoj drugar? Jake. Pa poprilično jeste, moram da priznam. Što znači poprilično zaljubljen, jel ima devojku? Trenutno pati za devojku. Da ćeš sa drugim srećna biti, za mnom ne plači, na kraju znaj, nebo i cesta uvek se spoje, a moje ime vetru daj, jer apsolutna ljubav to je. Jer apsolutna ljubav to je. Da, pa mora da se pati nekad u životu. Mora i to da se prođe. Ko nije patio, taj nije ni voleo. Tako ima nešto. Tako je, slažem se. Da, si ti patio? Pa, bilo je toga. Ja sam to preležao, da. Preležao, dobro. Do 24. pišemo štiklirana patnja. Tako je. Želeo bi samo da je vidim, pa nek umrem istog časa ja. Ana! Baš je volim svima iz inata, makar ljubav ta me ubila. Ja i vidim da hoće da daju panik, pa sve kažem, nemo, ja i još da druga, jo, ako jo, može. Namjerno te bojkotuju. Da, predstavi se. Jovan Sadžakov iz Srbobrana, 24 godine. Kod Novog Sada, Srbobran. Da. Znamo. Jovan, niste li kod Srbobran. Da. Tanko, Jovane, preplašeno, uzvati da pevaš prvu ovu pesmu koja prva, je... Prva ta pjesma te koštala. To je katastrofa. Nije neka pjesma, ali... Ne znam, eto, meni se svidjela i legla mi, ali... Lepo. Trenutno... Pa bitno da tebi... I meni se sviđa Popovićev Mercedes, pa nemam pare da ga kupim. On je završio, Đorđe, izvini sam malo, završio pesmu i obriso suze. Znači, on je plako. Bitno da je tebi bilo lepo. Legla ta pesma. Pa ne, mislim, nije mi legla, ali kao meni samo, nego dobro, mislim... Dobro, tvoj poslov... Je... Dok si vežbao kod kuće, tebi se to svidjelo. Da, pa dobro. Tvoj poslovni potez je bio promašena investicija. Promašena investicija. To je što je. Eto, šta sam... Ništa, Jovane, dobro, zdravo, pozdravi samo Srbobranu sve i to je to.